Dobar dan svima i dobrodošli još jednom na moj kanal. Pravit ćemo nešto sa Zaza ovom čokoladicom, tako da ćemo i kolač da nazovemo Zaza kolač. Za ovaj naš dezert danas potrebno je malo krema, bilo kakvu krema koju imate. Ovdje imam 400 grama krem sira, uzela sam Megle krem sir, 2 kašike šećera u prahu, koristit ćemo slatku pavlaku, imam ove dve kutice po 200 ml. Vidjet ćemo koliko ćemo na kraju potrošiti i naravno tu je keks, ovdje imamo 400 grama i tu ćemo vidjeti da li ćemo sve potrošiti. Za početak prvo ćemo umutiti krem sira, šećer u prahu i oko 100 ml slatke pavlake. Umutili smo krem sir i pavlaku, ja sam dodala celu kuticu, sad ćemo iseckati Zaza čokoladice. Inače, ova čokoladica, ja je mnogo volim sa napolitankom. Dodajemo u umučenu pavlaku i krem sir. Ja ću staviti 3 komada, mislim da je dovoljno. Kada smo i to uradili, možemo da krenemo da slažemo naš kolač. I evo krećemo da slažemo kolač. Umakat ću keks malo u mleko. Sasvim malo. Tu ćemo malo staviti krema. Premazali smo krem preko prvog sloja kolačića. Idemo drugi red. Stavili smo i drugi red ovih keksića, kolačića. Sada idemo ovaj fil. Naneli smo i fil i preostaje zadnji red sa keksom. I evo dolazimo do samog kraja, finiša. Ovo je kolač koji se veoma brzo sprema. Ovdje sam umutila klasičan šlag. Kolač je gotov. Ovdje imamo još jednu čokoladicu Zaza koju sam na sitno iseckala. Stavit ću malo evo preko šlaga. I završili smo posao. Naš kolač je gotov. Stavit ćemo ga da stoji neko vreme i poslije ćemo ga preseći. Naš kolač se malo stegao. Ja sam presekla jedno parče. Evo kako je to izgleda i sa strane i odozgo. U svakom slučaju je ukusan i veoma brz za pripremu. Toliko od mene za danas. Pravili smo Zaza kolač. Veliki pozdrav od mene, prijetno i vidimo se u narednom klipu.